Peraí, excuse me, deha bala bala. Kupila sam 100 litra vode i napravila sam stolicu. Ti si Aquaman iz Srbije. Ja kad bi kontrolisala vodu, na što bi ja radila? Nikad ne bi padala kiša ovdje. Hlad! Pogledaj ga, Dari. Bio u šopingu? Šta sad, dođi lijepi, ajde dođi vam. Neću gledaj, dođi. To je sam uradio. Jesi u šopingu? Povozi u rodiću sebi snacks. Biškoć. Ne znam da li ste skontali, ali od skoro ja pokušavam da promijenim svoj stil s frizurom. Znači bio sam ćelav, šaren, ovakav, onakav, sve sam frizure probao. I vrijeme je probam famozni mulet. Ali nikako da mi zaraste, nikako da dobijem onaj full mulet vibes. I Goca ima rješenje. Oh my god! I to je vrhunac muškosti. Brate, dobro ti stoji. Ali smiješa, brate! Ovaj... Dobro, brate! Brate, tebi se uklapa. Darija je nadogradio kosu. Oj, ja ću tako da ideš napalj. Da. Jako si cute. Svarno? O bog te, mozak si mi stupila. Zvi. Stavi mi kosu preko toga. Pa ne može. Ne može da se stavi, zato što je ovako. Šta si mi radio? O, brate, ova druga mi se ne sviđa. Boli te, a? Steže mi lobanju. Stani! Idemo u salon za pse. Pa možda li neće biti u salonu, otkud? Pa radi do 8. Ajde nas zovemo, kao da zakažemo, kao za Kiera. Ali moram onako zamenim glas. Da, mogu da zakažem za čivavu. Neće prepoznati. Neće prepoznati. Ali ja ne mogu da hujat se smije, daj ti. Ne mogu, ja sam. Moj primaju. A ne znam da menjam glas. Dobar dan, želio bih da zakažem za psa. Daj, danas imate slobodan termin. Ne! Hlan! Šta radiš to, Hlan? Uči kao neki crtan. Pa je, šta radim, ne znam drugačije pričam. Aj, probam, pa ako ne uspijem, ćemo im reći taj. Sad zovemo drugare, sad ćete snimali smo klip kad se Hlan i Krejte spravili kod njih. Oh my god, jak se boj. Ne, ja znam neki ljudi ovako pričaju. Pa ne pričam niko tako, to kao iz crtan. Dobar dan, da li imate slobodan termin danas? U toku dana? Možda. A mako mi je malo lakše. Pa ne može, zato što... Neki ljudi tako pričaju! Niko ne priča to! Neko priča ovako! Ne vas ako ne prvo, ako prvo, ne prvo. Salon, izvolite. Dobar dan, da li imate danas jedan slobodan termin za psa? Jednog psa? Jel možete vi da stignete u jedan? Može u jedan. Jedna, reci mi samo guza kako se zove. Dragan. Kako? Dragan. Aha, vaše ime? Dragan. Ćao, Marija, ovdje Darija i Goca. Ej ti, bre. Mislite, nije mogo ništa bolje da smisli. E, mi smo tijeli danas da svratimo do salona, oko da vidimo šta radite, pa zato pitamo kad imaš slobodno. Važi, aj vidimo se danas. Pa nismo se spremili kako se Kier zove, brate. Kako se zove Kier? Dragan, kako se vi zovete? Dragan? Znaš, daš Kiera isto ime kao što ti znaš, to tako dobro pora. Aj, zove ovo treće Kiera Dariju. Aj, zove Jecu, pita da li želi ovo. E, Jecu, pošto si na odmora, zovem te pitam, da li ti treba ovo? Da ti sviđa moj mulet. Šta je ovo? Kale, Jedi. Ozbiljno? Pa da. Je li to on? A ne vjerujem da on gleda vaš klipo. Jeste, brate. Jeste to on. Šta komentariš? Kale, Jedi, on komentariš. Ti znaš da je on bukvalno jedan od prvih likova koje sam gledao na YouTube-u. Stvarno? Ja znam na pamet. Moš ti to, moš ti to. To te, brate, celjada pito. Si bio na zid smrti, tamo gde su ljudi koji su gavrani. Oni su brani, oni su gavrani. Apostoli koji su izabrani. 2007, ja sam ogledao 2007. Ja sam odrastao za ovom. A da Kale vidi šta ja sad radim. Evo drugarice iz Trgovačke. Naj... Uuu, ali ima dobar onaj mongolski. Naj... Aaaa! Šta radiš? Aaaa! A šta je znašnjim danom, brate? Ja ne znam. Kale ti odgovorio. Opet? Da. Krivo mi je, ja sam drug od Vesića.
Dobri ste oboje, hoćete da se dogovorimo, da dođem do vas, da ja napravim puding. Ne, ja napravim puding. To nisam da vidjela. 10.000 lajkova i fuvamo skale po pudingu. Govoreno. Šta je današnji dan, brate? Ajde se depiliram prst. Zašto imaš želje da meni obriješ prst? Samo najbolji sadržaj na YouTube-u. Koca i Dario. I šta kažeš? Kao bebina guza. Ima neki TikTok koji se umro od smeha na njega. Ubeđivo sam jecu da uradi ona to u školi. Znači, dođi se vidiš TikTok. Naša live reakcija na našu ludu sestru. Svaka čast, genijale. Bravo, zavim. Svaka čast, pozdravim cijelu ekipu, bit ću u klipu. Znači, daš i daje toliko random. Talking to my poo. Končno smo pobedili. Konačno smo pobedili. Sada idemo, brate, u tržni centar, nema jako puno ljudi, idemo s tom kosom. Viš da mene sramota? Pa mene je sramota. Koliko mi je lijepa kosa sam dobio prošnice. Pa ne, ali hoću da platim, daj mi redovno kosu. Ne. Tebe, brate, moj. Častiš, a? Častiš, brate. Kako ti sviđa kosa? Top je, brate. Gledam, brate, ono, pa zono vidimo. Evo, izvoli, brate. E, hvala ti puno. Hvala ti mnogo što si snimio, brate. Baš ti znači. Ćao. Evo, ljudi. Aj, donuts. Kakve su? Dobre. Jedan prvo slatko pa slano. Sljedeći put kada budem ja ću uzeti bez ovih dodataka. A, ja sam su dobre. Amil se razbolao, mislim da je Nela bolesna, a vjerojatno i Benjamin, on je bar malo u glavu. Kuvamo im supe, 4 litra supe, ne znam kako ćemo ih... 5 litra. 5 litra supe, kako ćemo im odneti? A, uzrašte, ako moj. Dobro, da kod ovoga ne ozdravi, ja ne znam. Tako. Zlušaj mi puca zlob. Si čuo? Aaaa, fuj! Nemoj prste, to mi jako gada, nemoj prste. Viš ima neki čonk, nako. Pa ja. Viš što se zeša. Pa. Raščonkuj, brate, supa. Za koga je dobro, je? Znači, prosit će se sva supa. Koliko mogu finja da vozim u BG, gdje su da ima rupetina ih ležićih policajaca. Vozili smo po najgorim dijelima BG-a. Uzbrdo, nizbrdo, rupe. Opa, ništa, ništa. Ja ti kažem. Maja, imam mušteriju. Koja nas gleda. Svi su jako pametni. No. To, gdje ste vaš budinjeni? Ko je to? Ovo sam promijen imena Dragan. Ne prepoznajem se. Koliko sam se ja zbunila. Da. Šta radite? Brat. Čekaj, sad ništa si radim za... Ovo, ono priti! A, dobro. Filer, bukvalno. Tako se i zove boje. Ajde. Ajoj! Ajoj, sivo, bog te ljubičast. Sivo, da. No, da. To čisto ako se inspirava. Kako si mogu ostaviti sva 4 upaljena, Dario? O, ne mogu da verujem, brate. Ovo će biti sad nightmare, bro. A, ne. Nemoj sad držati vrat. Ispraznio nam se akumulator, zašto sam ja ostavio sva 4, nisam bio sigurno gdje se parkirao. I onda mi tako, a sad ćemo na 10 minuta. I još ja ofarbao šišao, oprali 10 kerova, pojeli ručak večeru, upoznali roditelje. Nije da se ispraznio auto. Sva 4 svoj vrijeme bilo upaljeno. Sada ćemo kupiti kablove. Šta se desilo danas, a? Da. Evo novog šofera, Dario. O, vrata, koja kola ide? Znači, gledaj, sad šokuje na njihovim licima, vrata. Hello? Gledam da nema deda mraza.
Hvala Dario, nema čemu, kraj klipa, čao ljudi, subscribe.